sam pristup na utakmici je bio da krenemo da otvorimo utakmicu agresivno. Mi smo to i ostvarili u prvom poluvremenu. Pokušali smo da kvarimo igru njihovog playmakera koji natrali smo ga da malo manje razigra ekipu i malo manje razigra sebe, što je donekle i uspelo. Imali smo neki egal rezultat do druge četvrtine, što se videlo u našoj igri, da smo popravili neke sekvence u našoj igri. Međutim, nismo se snašli na njihovu zonu 1-2-2, niz otvorenih šuteva, to što smo čak i vežbali na treningu, nismo bili danas šuterski raspoloženi, ko zna šta bi bilo u nastavku utakmica, smo te sve otvorene šuteve pogodili da smo utakmicu držali na egal rezultat do treće četvrtine. Međutim, KK Pirot, znamo i po sastavu koliko su kvalitetna ekipa i znamo da su njihove pretenzije ka višem rangu, naše pretenzije su malo skromnije nego njihove. Čestitovi Pirotu na celi korektnoj borbi i poželio bih mu uspeha u daljem takvom.